Живо. Evo Dragana. Ja posle kući da on za školu. A sam sve popio. Ne, veselja bez tuđe kuće, ja vam to garantujem. I sad sinoć ćeš još malo tražiti. Ne, ti može. Koliko je sati? 8, 20, tako još malo tiče. Ja pitan sve od sebe. Vrijeme je mali. Čete tražiti? Ne, ti mogu. Hoćemo. Ne šur. Strina, da ti samo znaš kako ja to ne volim kad ti mene tako slikaš. Ja radi babe slikam, Dragana. Ja ne volim. Oči Zdravki, poželi. Dragana, ti pa kada ti Zdravko biš? Nemoj, mama, pa priča i ne, pa ćeš mi čaš. Pa ćeš mi čaš. I čuješ se. Živla prije, živla. Aj, živla. Aj, da budemo živi, zdravi i gotovi. Da Bože, zdravlja i sreći. Perno, kako? Pa je li ima ište u nekoj zadnje? Ma nešto ona vekola, nisi ni sipo ništa. Ja sam ovi dugo. A nije, on je tu zaštekao. To se reći. Iznenadam bi, jebi ovo. Ote, ja znam, on ima pašnja i se gleda. Oj, milicijo, puške na ramena, brže bolje, joj, brže bolje, uteče mi žena, uteče mi žena. Milicijo, puške na ramena, joj, brže bolje, brže bolje, uteče mi žena. Utekla je jednu od tebe. Ma muđilo! Ma koja pjeva to ni Bošku, njegovu. Eto te lijevak, jevo te, brat, rođak. Jevo, bo. Daj, seri. Daj onoj malo.